Da dečija mašta može svašta, potvrdili su i mališani u predškolskoj ustanovi Poletarac u Staroj Pazovi koji su se pretvorili upravo u ono šta su poželjeli da budu. Supermen. Ti si Supermen, a ova devojčica je... Elza. U šta si ti danas maskirao? U robota. A ti? Na vilu. U princa. U šta si se maskirao? U robota. A kako bi od malih nogu stekli naviku čitanja, Narodna biblioteka Dositej Obradović poklonila im je knjige. Ovu nedelju smo iskoristili da posetimo i Poletarac i da im uručimo skromne poklone kako bi deca upravo stekla naviku da dolaze u biblioteku i da se upoznaju sa knjigama, da upotpunjuju svoje vreme, makar kroz razonodu slikovnice za početak. Dok su se mlađe grupe Poletarca zabavljale na maskembalu, predškolci su posetili biblioteku. Mi smo danas dobili članske karte. Dečija nedelja u Poletarcu donela je ove godine i neke novine. U ponedeljak i utorak išli smo na izlet da upoznamo Kalemegdan, obišli smo Dino park, obišli smo Rimski bunar, obišli smo spomenik pobednika i tako su deca mogli da saznaju nešto o našoj istoriji i o Kalemegdanu. U četvrtak imamo radionice sa dedama, to je isto nešto novo. Pošto je moto ovogodišnje dečije nedelje, gradimo mostove među generacijama, deca iz Poletarca će posetiti i klub za dnevni boravak.